Dobar dan i veliko poštovanje, draga Mirjana. Dobar dan i meni je zaista drago da se ponovo vidimo. Uvijek mi je susret sa tobom novo nadahnuće. Prethodni susret je bio predivan, a to je bio susret u Visokom sa znamenitim ljudima među kojima si ti i još mnogi drugi. Vaše prisustvo odražava ono što mi želimo. A ljudi koji govore našim jezikom, da u duhu mira, saradnje, vedrinom dolaze i odlaze odavde. Evo danas imamo ljude iz mnoštva gradova iz regije. Imamo ih iz Zagreba, Beograda, iz Pljevalja, dodajte vi, iz kojih još gradova? Iz Gračanice, iz Tuzle, iz Karlovca, iz Praga, Danska, Češke, Čakovec, Vojvodina, Austrija, Banja Luka, Jagodina. Imamo i Slovenaca sigurno. Ovo danas zapravo nije priča o prošlosti. Ovo danas nije priča o jednom čovjeku koji je rođen prije više od 150 godina. Ovo je priča o budućnosti. Hvala što si pristala da veličanstvo tvog širokog djelovanja, a još šireg znanja, podijeliš sa svima, a hvala što ćemo početi od onog što je, da kažem, tako divno za slavlje. Jeste, hvala tebi i ono što sam primijetila od kad smo se vidjeli jeste da snaga Teslijanaca raste i da nas je sve više i to se vidi na ovom tvom putu zlatnom dobu, putu koji nas vodi ka tom zlatnom dobu, putu koji nas negdje i obeležava i zaista što nas ima više koji delimo tu energiju, frekvenciju i vibraciju, činjenica da je time i uvećavamo. Tako da meni je posebno drago i što imamo šta da podelimo i sa kime i da nas ljudi zaista i gledaju i da vidim da imaju divne reakcije. Pošto ste rekli da vam je čast i veliko zadovoljstvo kao i mnogima koji dolaze ovdje, a vi ste imali priliku doprinijeti i obogatiti ovaj park Ravne 2, turističko-arheološki park, koji je jedan od najposećenijih arheoloških nalazišta u Europi. Kakav je osjećaj sada kada je zaista vaš rad postavljen ovdje u ovakvom parku? Pa iskreno, žao mi je zbog jedne stvari što mi je sad atelje ostao prazan, a toliko sam ovih više 6-7 mjeseci proveo radeći na njemu da mi je, koliko god mi je drago da je ovdje, toliko će mi nedostajati. Mi sve govorimo da bi njih motivisali, inspirisali, a i da to i na neki način informisali kako bi njihova transformacija i metamorfoza bile onako u harmoniji kao što mi znamo. A to što ti kažeš jeste, ne možemo da sakrijemo osmeh prosto. Danas, dan posle ove istorijske pobjede Novakove i stvarno veličanstvenog, što ti kažeš, rezultata. Ja sam od fondacije Novak Đoković sa kojom dosta sarađujem dobila ovu predivnu majicu, kaže I run with my wolf. Tako da sam htjela danas zaista u duhu podrške i deljenja što ih imamo, a to ćemo vidjeti i danas kako budemo razgovarali, i dela sa Novakom Đokovićem i sa fondacijom Novak Đoković, da to i podelimo sa gledalcima. Imamo jednu divnu fotografiju iz Visokog, baš na tom Tesla Square-u, odnosno Tesla trgu. Reci nam nešto više o majicama. Da, hvala ti što si me podsjetio. Jeste, mnogo sam bila ponosna. Kad sam videla u 5 različitih boja, to je vrca od energija i boja. Eto, to je to obilje koje ti odmah vrati, da kažem, osmeh na lice. To je prva analogno-digitalna majica. Evo sad ću ti pokazati majicu. Znači, besplatna je aplikacija, Android, ista majica čita na engleskom i na srpskom. Film ima 5 majica u 5 boja. Ako želite da otkrijete tajnu univerzuma, razmišljajte u smislu energije, frekvencije i vibracije. Poručuje Nikola Tesla. Snima se film o Nikoli Tesli i Tomas je u ime produkcije. Nikola Tesla, Evo, i na engleskom.
Ispred tebe stoje Teslin almanah, Teslijanum. Ja ću te najljubaznije i najsrdačnije zamoliti da nam predstaviš svoj život kroz ovakvo djelo. Jer ti si zaista posvetila i dušu i srce za Teslu i ne samo za Teslu, za Srbiju, za Srbe, za narod, ali istovremeno za cijeli svijet. Jeste, to je jedna dimenzija, ti si lepo rekao, koju delim sa, eto, Bogu hvala, sve više ljudi u regionu i kao što mi imamo jedan naš pristup buđenja roda, tako i oni na svoj način i meni je posebno drago što se javlja sve više ljudi iz regiona i svojim delima inspiriš. Ja ću neke spomenuti kasnije sa kojima sarađujem, ali jeste, evo vidiš ovako, sve je počelo sa ovim prvim brojem. To je Teslijanum almanah, prvi broj izašao 2016. Povodom 160 godina od rođenja Nikole Tesle. I zaista to je bio jedan trenutak kada sam ja, eto, tada skoro 30 godina se baveći Teslom nekako sazrela i mentalno i umno i duhovno i na nivou etra, da kažemo to je eterično telo duša, da se sa nečim ovakvim izađe. I ono što je meni posebno bilo važno u tom trenutku, tada se kreće sa Akademijom malih genija Tesla Genius ili Tesla genije, kao što znaš, o tome smo nešto i razgovarali pre, međutim moram da spomenem jer je Akademija malih genija imala dva domena. Jedno je bila radionica, znači ta radionica od 60 minuta gde počinje sve sa jednim predivnim filmom od 6 minuta o Nikoli Tesli kad je on bio mali i te neke sekvence koje lagano, kako se ugase sva svetla i kreće film, projekcija, uvodi decu u Teslu, u tu jednu moć prepoznavanja i spoznaje Tesle kad je bio mali, pa od onog scene koju svi znaju kad je mazio mačka, do trenutka kada govori o grudvi snega koja se pretvara u lavinu. I onda smo mi njima kasnije govorili te principe. I sve to kroz taj metod učenja kroz igru. Moje ime je Evelina Čahajić, ja sam programski menadžer Arheološko-sportskog i turističkog parka Ravne 2. Lijepo vas je vidjeti u ovako velikom broju, a lijep je i povod kojim smo se mi ovdje danas okupili. Sa nama danas ovdje je i novi stanovnik našeg parka, Ravne 2, Nikola Tesla. Danas je otvorenje trga u čast Nikole Tesle. I ono što jeste drugi deo, to je naravno almanah i ono što ćeš vidjeti, tako inače počinje i naša Teslijanum akademija, ovo slovo A koje se zove u srpskom jeziku nepostojeće A se povuče i onda ostane Teslin Taj Teslin smo mi krenuli zajedno sa Fondacijom Novak Đoković, znači 2016. Zaista da radimo. I kao što sam rekla, 2400 dece je prošlo. Prvo su bile deca od 5 do 7 godina, kasnije 8 od 12. I jednostavno kako je rasla ta neka moja posvećenost i spoznaja Teslinog uma, tako su i ovi svi almanasi ispred nas ređali se kao niska jedan za drugim i jednostavno sad imamo 5 brojeva Teslijanum almanaha i imamo jedan specijal. To je ovo posebno izdanje u tvrdom povizu, tu su ceo prvi broj, deo drugog i trećeg i tih 5 postera koji nas obeležavaju iz augmented reality metode ili proširena realnost. Ja ću to sve kasnije prikazati, čime smo zaslužili, eto moram da kažem, i tu titulu prvog analogno-digitalnog almanaha primjenjene nauke na svetu, inspirisane Nikolom Teslom, jer unutra se nalazi 5 filmova. Kada je Tesla JP Morganu dao svoj koncept energije, njene proizvodnje, distribucije, koja je bila besplatna, na daljinu, bez kablova, transformatora, ogromnog novca uloženog, ovaj milijarder mu je rekao, pa kako ću ja zarađivati pare? Odakle mi profit od tih vaših otkrića? I okretao se onima gdje je bilo skuplje kako bi mogli opravdati te silne novce koje su uzimali od nas, tada i danas, običnih ljudi. Tesli, možda meni najbliže, je upravo bilo najveličanstvenije što je tim svojim konceptom čiste, neograničene i besplatne energije htio da pomogne nama,
ljudima, civilizaciji. A ono na što sam takođe ponosna, to je ovaj tvrdi povez, ovo je isključivo na engleskom jeziku. Znači, ovde ćete vidjeti X Libris, to je australijska izdavačka kuća sa kojom sam ja sarađivala i danas, mislim, sarađujem. I ovo je bio upravo taj special edition ili posebno izdanje sa Tesla Square-a. Ono se prodaje apsolutno na svim kontinentima u svetu, preko svih mogućih prodaja, distribucija, što putem, znači, online, što u knjižarama na svetskom nivou. Tako sam jako ponosna na taj domen. Sad ovako, što se tiče zašto almanah, zašto Tesla, ja moram reći da ono što je mene inspirisalo jeste osoba s kojom sam se dosta bavila u tom svom procesu strateškog pozicioniranja i učenja. To je bio Benjamin Franklin, izvijam se. I sada, znaš, kada čitaš Teslu i onda ti Tesla govori o svom divljenju prema Benjaminu Franklinu i čovjeku koji je između ostalog prvi osmislio gromobran. Ima tu nekih uvek, znaš, munja i gromova koji prorade na nivou svesti i tako dobiješ neke impulse. I onda sam se ja, čitajući zaista puno biografije slavnih koje su uvek onako interesantne da nešto otkriješ, kakvi su oni bili, što kad su bili mali, kako su oni radili proces učenja, kako su oni posmatrali prirodu, jer bez obzira što mi kažemo posmatraj prirodu i Tesla, to kaže i Pupin i Milutin Milanković, uvek je to nekako njihov poseban pristup, tako da ja uvek preporučujem da se čitaju originalna dela. Sad, Benjamin Franklin je, što bi mi rekli ovako žargonski, podigao Ameriku sa jednim almanahom, on se zvao Poor Richards. Almanah, ja sam imala tu čast kad sam gostovala u Filadelfiji, u Franklin institutu, da vidim taj prvo izdanje Franklin Poor Richards almanaha. I ono što je interesantno, u to vreme on je izlazio 10.000 primjeraka, 25 godina, i preveden je nakon toga što je u Americi, bilo je reprint za Veliku Britaniju, preveden je od strane prvo Luja XVI, posle i Bonaparte na francuski, preveden je na italijanski. I znaš, kad ti to čitaš i onda sam se ja zapitala, dobro, šta je bilo u tom almanahu? I sad, činjenica, to je, znači, neki 18. vek, da je almanah jedan od najkompleksnijih vidova u literaturi i kao što ćemo vidjeti ovim našim, meni je trebalo 3000 odrednica da ja napravim ovo prvo izdanje. I jako je to bilo zahtevno, znači, prolazi kroz sve to da bi izvukao glavne odrednice kad te neko pita šta je Teslin zaista ovo je priređeno u 3 delu i svaki ima uvek 3 teme. Ovaj je bio prošlost, sadašnjost i budućnost Nikole Tesla i definitivno inspirisan i našim almanasima kao što je bio Danica. Almanah, to je sve bilo kasnije, ali inače mi smo imali nekoliko almanaha na našem području. Nekako od Franklina je sve, kažem, krenulo. Posle je bio onaj poznati Farmers almanah kad ideš da seješ baštu ili vezano za mesečeve mene i tako dalje. Tako da jednostavno almanah je nešto što je jedna lepa reč i vuče na alhemiju. Tako da eto, All-Man ili All-Man almanah ima sve svoje. Eto, ako si voljan, ja ću krenuti onda sa almanahom i zašto mislim da je jako bitan taj Teslin da ga upoznamo. Hvala unaprijed. Da, znači, vidiš, ovde ja sam krenula ovaj prvi broj i ovo je jedna od, da kažem, baš pravih uvida koje sam dobila, kako bih definisala najbolje deci tog uzrasta, a i starijima naravno, kako najbolje da zapamte gde je Tesla boravio u Evropi od trenutka kad se rodio u Smiljanu, pa naravno prošao posle kroz Gospić, Karlovac, Zagreb, naravno bio u Mariboru, Gracu, Budimpešti, pa došao u Beograd, u jednu posetu, pa eto ga Prag, Strasbourg, Pariz, London, pa naravno onda prelazimo na tu mapu Sjedinjenih Američkih Država ili Amerike. I onda naravno taj New York, Colorado Springs, Filadelfija, evo ga ovde još i Milwaukee, St. Louis, Chicago i naravno Nijagarini vodopad. I ono što je meni jako interesantno su dece zaista prelepo odreagovala, zato što jako brzo zapamte onda gde je Tesla bio i nekako povežu to sa vizualizacijom, a meni je bilo posebno drago jer ti znaš da se ja bavim rečima i u duhu 5. broja reći ću nešto samo malo unapred, a to je zašto je meni ovo bitno. Ja sam neko ko se bavi kosmosom u vasioni svemira univerzuma. Sad šta to tačno znači? Znači, kosmos odgovara na pitanje kosmo. I oni koji se bave kosmosom uvek se pitaju ko smo to mi. Ovi što su u vasioni, oni određuju odnos vas i oni.
Tako da uvek ta harmonija u odnosu na nas ili vas, a onda ideš u svemir, a to znači svi svetovi. Spoznaješ tu harmoniju koja vlada među svim svetovima. I naravno, šta onda dolaziš? Dolaziš do uranjanja u ono što zovemo univerzum ili ti univerzalni um. Znači, ti si onda u jedinstvenom umu. Tako da, kada deci objasniš reči kosmos, vasiona, svemir i jednostavno univerzum, veruj mi, toliko lepo se odmah pozicioniraju na nivou svoje svesti, da odmah pitaju, a gde smo mi? Da. To je najlepše pitanje. Tada oni dolaze u našu, da kažem, naše područje delovanja i onda kreće priča i mi smo prvi broj poklonili uvodnu stranicu, znači uvek imam taj Ekijev uvod, to je profesor dr. Ranko Rajević. Meni je bilo posebno drago, to je bila stranica, znači Fondacije Novak Đoković, koja je rekla, evo nek profesor Ranko Rajević, koji inače bio koautor sa Aleksandrom Protićom i dr. Vanjom Ković, tog prvog broja i radionice, i meni je bila velika čast kad je on pohvalio, rekao, ovo je stvarno inovativna priča, inovativna igrica za decu, ja to dugo nisam video, pogotovo oko Nikole Tesle, i zato je prihvatio da da i 2 svoje igrice oko memorije i pretvori pesmicu u crtež. Tako da smo, evo vidiš, izabrala sam ta neka 3 postera o Tesli kroz prošlost, sadašnjost i budućnost, naravno od toga gde je rođen, zašto Smiljane, po nekim našim nadahnućima, naravno to je biljka smilje, ali naravno puno znači odrastanje, puno znači to kada si se rodio, kakvi su faktori i jednostavno i sa nivoa porodice i sa nivoa društva, škole uticali na tebe. Sada ja ne bi išla ovako baš stranu po stranu, reći ću samo još ovo su jedina 2 predmeta koje je Tesla uvek nosio sa sobom, jedan od oca, jedan od majke, tako da smo tu krenuli, naravno, definišući i koliko mi imamo podataka i mogućnosti, predstavili ko su bili, naravno, Milutin i Georgina ili Đuka, Mandić, odnosno Tesla, i naravno onda do Tesle kada se rodio, šta je radio, i kao što on kaže, pusti maštu da radi za vas. Jednostavno smo mi pustili maštu da Tesla vodi, i ovde su sve neke natuknice vezane za njegovo odrastanje, njegove prve doživljaje prirode, drugih ljudi, drugih drugara, i to je prvenstveno zasnovano na Moji izumi, znači to je taj autobiografski deo. Ovo je jedan od prvih stripova oko Tesle. Možemo li reći da je se u tom prvom almanahu proteže prošlost, sadašnjost i budućnost? Da, apsolutno. Teslino znanje, znači lik, delo, od kad se rodio, taj lik, onda evo, kao što je ovde pozdrav Nikoli Tesli od Zmaja Jove Jovanovića, znači imamo nekoliko pesama, tu i Desanka Maksimović, koje govore, evo ovde jedan citat predsjednika Obame iz Amerike, kaže, zaista stalni dolazak imigranata pomogao Americi da postane onaka kakvom je danas poznajemo. Naučna otkrića Alberta Einsteina, pronalasci Nikole Tesle, sve ovo je bilo moguće zahvaljujući imigrantima. Znači, jednostavno nekada, to je ta strategija kod mene uvek. Ja ću uvek težiti ka ovakvim citatima, znači koji su negde i strateški kad je Tesla u pitanju. Naravno, deci, kada to pročitaš, oni će to na svom nekom nivou da razumeju. Međutim, ja ću ti reći, jedno od velikih iskustava je bilo kad smo držali Tesla dvočas, Aleksandar Protić, ja u osnovnoj školi, u Mirjevu, despot Stefan, zaista je bilo fascinantno. Ja sam govorila o strategijama, o harmoniji, o Tesli, i deca su tako to upijala. I tako su dobro shvatili šta je dijagnostika, šta kad treba da urade strategiju, kako da postignu harmoniju. I to imamo i snimljeno sve i na YouTube-u, pošto jedan učenik je samo snimao kamerom, a drugi je fotoaparatom. A sve vreme su svi crtali to šta mi govorimo. Znači, to je toliko bilo analogno digitalno tada, i meni je to dalo zaista dosta nadahnuća, i jednostavno možda je to prelomilo. Ajde kažem, to je bilo pre almanaha, da se upustimo u ovakav jedan zahtevan proces, premda sam ja neko koje, kažem, više možda poznatu kroz poslovne krugove, strateško pozicioniranje, dijagnostiku malih i srednjih preduzeća, ali i ovo sa decom je nešto što priprema njihov um. Očigledno nov period dolazi i njihovi umovi više ne mogu raditi po starim recepturama i obrascima, tako da, eto, ovo ću samo kažem, tako je krenulo. Tu su, naravno, sve ono što je vezano za Teslu, njegove ostavštine u muzeju Nikole Tesle, njegovo ordenje. Znači, kad počneš da gledaš sva priznanja, doktorati, magistarski radovi i ordenje koje je dobio, znači, to je... Mislim da ljudi zaista ne znaju o Tesli, ni možda 20% oni upućeni. Sve se svodi ili na šta je jeo ili šta nije jeo, na radionice koje su ili laboratorije izgorele i tako još par nekih stvari.
i često nekad ima i zabluda. Tako da smo se mi trudili, ja sam jako počašćena što je Aleksandar Protić bio meni stručni saradnik na ovome almanahu prvom, zato što išli smo na tu ideju i dao je doprinos da slučajno nešto ne bi stavili što stvarno nije istina. Svi izvori koje smo koristili su originalni bili na engleskom, tako da u stvari prvo englesko izdanje, a onda smo ga tek prevodili na srpski, jer je Tesla manje više u tom trenutku sve pisao na engleskom. Ovde je ta svetska izložba u Čikagu meni jako interesantna i naravno nama značajna, tako da smo deci objašnjavali šta je uopšte svetska izložba, zašto je ona toliko bitna, a kao što si video sad ima i ovaj Dubai koji je ostavio ozbiljan impakt, što bi rekli, ili taj pečat na razvoj današnjice, a i neka priča da možda u Beogradu uskoro, odnosno u Srbiji, bude novi ekspo i ja zaista pozdravljam tu ideju. Tako da te univerzalne izložbe koje su uvek pomerale granice i pokazivale negde na malom prostoru gde je čovečanstvo danas, u građevini, znači to graditeljstvo, da ga tako nazovemo, u nivou tehnologije, u nivou naprednih inovacija, jedna je bila od njih, eto, ta Chicago, Tesla, koji je prvi osvetlio, znači Chicago i celu izložbu i Westinghouse i on su stvarno tu napravili ozbiljan iskorak. Naravno, sadašnjost sam više kroz to koliko se Tesline ideje i Teslini patenti primenjuju. Zašto je bitan Wardenclyffe, pre toga Kula, odnosno pre toga Colorado Springs, a ovo je jedna od lepših stvari, a to je ta markica od Tesli, posvećena u Americi i kaže, kada je Američki kongres odavao počast Nikoli Tesli, a to je bilo 10. jula 1990. Govorilo je 9 kongresmena i 1 senator. To nikada niko nije pre zaslužio ili dobio tu čast, čak ni Thomas Edison. Tako da to su stvari ovde sa Markom Twainom, s kojim je, eto, što on kaže, kad je bio bolestan, čitao njegove knjige, a imao je onda priliku da ga sretne i rekao je ovo je stvarno, to su ti susreti, znaš, kada odrastaš i deci je to mnogo interesantno. Eto, kao kad mi njima možda govorimo ovde o Novaku Đokoviću, jer su svi dobili majice uz logo fondacije i sa tim našim logom Akademije Mali genij, oni su mali genijalci, a onda dođe Novak i sve to dobije još jednu višu boju i duhovnost, jer onda vide duh koji hoda, kako ja kažem to, da to što ti kažeš da činiš, ti to zaista i živiš. To se vidi po rezultatima. Tako da, to je možda ta neka paralela, čak i ta slike koje nam šalju koliko liče Tesla i Novak, često me pitaju za to, mislim da nikad ništa u životu nije slučajno, ne treba nikog idealizovati i idolizirati, ali u svakom slučaju ništa nije ni slučajno. Činjenica da sam stavila tu inspiraciju te više sfere ezoterije i Fausta, kad ga je Tesla citirao i kad je dobio proviđenje tog svog prvog, da kažem, najznačajnijeg možda patenta. I ovde, kažem, tu sadašnjost, znači, naravno, Teslin doprinos medicini, Tesla jedinica za jačinu magnetnog polja, koja je vrlo bitna, DNA novčanicama, aerodrom Nikola Tesla, u Beogradu počinjen s njegovim imenom. Ovo je jako interesantno, ovo ljudi ne znaju za Faktor Optus, to je prvi trademark ili brand koji je Tesla stvario za ishranu peradi, znači kokošaka, ćurke i tako dalje, patki i jednu mešavinu, u stvari zrna ili zrnevlja, kako je mislio da će biti zdraviji. Tako da, eto, i za naše zdravlje, jer on je uvek bio pobornik da će glad biti jedan od najvećih izazova čovečanstva. Tako da, kroz tu sadašnjost mi ulazimo, izvini ovde, kako sam ja to lepo stavila naslovnu stranu. Kad se samo kod hrane i ishrane, znamo i dobro je poznata činjenica da je mnogo razmišljao kako možemo sunčevu energiju iskoristiti ne samo za energetiku, tehnologiju i za život, nego baš i za ishranu. Da, on je, kažem, baš pomjerao granice. Možda ovaj trenutak kada ulazimo u budućnost, tu sam stavila ovu naslovnicu kad je Tesla izašao, znači na Times magazinu, evo to je, sad mislite 1931. izvijem se. Znači, zašto mi je bitna? Zato što to je ta moja GPS, što sam objašnjavala, znači evo ovde stoji da je Tesla otac navigacionog sistema i kako ga je tačno postavio, a u stvari taj navigacioni sistem sutra dobija, odnosno danas, naziv GPS ili Global Positioning System, koji mi svi koristimo manje više sad i u telefonima i u kartama i osnove svega, ali se i strategija globalnog pozicioniranja isto nosi. I upravo ovde ja se inače pozivam najviše na tu knjigu i mene je najviše inspirisala. U stvari, ona je napravljena knjiga, to je bilo, da kažem, jedan niz tekstova, problem uvećanja energije
na planeti Zemlji i tu je upravo Tesla stavio dosta jak akcenat na korišćenje baš sunčeve energije, naravno i nekih drugih obnovljivih izvora energije, ali prvenstveno na sunčevu energiju. I ono što ide dalje, naravno Tesla motor, robosport, to je robotika u Salvatore Loduca, čovek koji u Njujorku, koga sam upoznala, znači koristio Tesline patente u robotici sporta, kao što znamo nije znači samo Tesla auto, ali ono što jeste važno, ovde su i delovi iz citati našeg nastupa na Harvardu, to je jedna fantastična knjiga, može da se skine eto sa mog sajta prljević.com, izašla je samo 333 primerka, ali tu je toliko ljudi iz celog sveta koji su rekli kako njih inspiriše Nikola Tesla. I fascinantno je kad vidiš na jednom mestu koliko ljudi drugačije doživljava Teslu i koliko jedinstveno mogu da primene neki Teslin patent ili misao ili jednu poruku koju on ostavio čovečanstvu. Mislim da to je za mene najveća vrednost Tesle i upravo mislim da je Almanah, kažem, eto, zato sam i krenula tu priču, čovek koji ostaje jedan najlepših tekstova za mene. To je ono što kažu šta je razlika, i uvek smo pričali, mikropercepcija, makrokosmosa, to je taj domen. To je to što kaže on, čovečanstvo je tu, ali čovek je jedinka koja čini čovečanstvo. I zato je bitno nama svaki čovek ponaosob, on je jedinstven na svoj način i on jednostavno čini niz, da kažemo, tih mišljenja, tih delovanja. Aktivizam je zato važan u algoritmu Tesla, to 5. slovo A ili 5. polje delovanja, pa ćemo o tome više. Ali to je bio citat koji je mene najviše inspirisao. Baš da se nadovežem, jedan također vrlo poznat i omiljen citat jeste: mi smo svi jedno, mi smo svi povezani nevidljivim nitima. Tako je, tako je. To je I što smo mi jači i više spoznaji toga, da smo svi povezani, nećemo ratovati, nećemo ići jedan protiv drugoga, čak ni u misli, a kamoli rečima ili evo tako delima. To je ono što mi govorimo o Teslijana, civilizacije, što postoje ljudi koji su to počeli i znamo i za profesora Abramovića, i za Gorana Marjanovića, i širom drugih, i profesora Dragana Novkovića, koji to čine. Eto, i bio je gospodin Matić, videla sam, pozdravljam, to su te odrednice, to je fascinantno. Vi dođete na nivo svesti da shvatite da čovečanstvo je u stvari ti i ja, a ne čovečanstvo tamo negde. Pa ti si čovek, znači ti si deo toga i ako ti na sebi ne radiš, to ono što kažemo da budeš najbolji ti, onda sve ostalo što pričaš i radiš postaje besmisleno, jer jednostavno da to ne živiš. To je ono što smo malo pre rekli u uvodu i samog dela. Eto, tako da ovde naravno i važniji datumi od Tesla i jedan deo koji govori o Teslinim patentima, ali osvrnut ću se ovde na jedan isto deo koji mi je jako interesantan. Ovo je devojčica od 9 godina, se zove Sofija. I ovo su 2 crteža, pošto je Dečiji kulturni centar bio naš domaćin i kuća u kojoj smo krenuli, da tako kažem, s radionicama. Vrlo interesantno da deca, kao što vidiš, zapaze ovu belu golubicu, Teslinu, i Teslina golubica njemu šapuće. Znači, deca dožive kao da Tesla razgovara sa tom svojom golubicom. Znači, njihove observacije dok te slušaju, dok ti govoriš o Tesli, su jednostavno fascinantne, kao i naravno kula Wardenclyffe, gde oni, ja sam pitala zašto ima ovo 2 Tesle, zašto je okrenut jedan ka sebi. Pa kao zato što je sam sebe tu bolje upoznao. Oni su tako to razumeli, da je on otkrio nešto što je on sebe ponovo doživeo. Mislim, sad oni to kažu naravno na svoj način, ali evo, hoću da ti kažem, meni je to jako važno. I rad sa decom od 9-10 godina i možda čak i to mlađih, manje ne znaju tako dobro se izraze, ali kad ga nađu izraz, onda ostaneš prosto stvarno frapiran njihovom pronicljivošću, kao da su oni sa Teslom sad drugari, pa to je najlepše, taj deo, kažem, spoznaje. Tako da taj prvi deo smo, posvetili, kažem... To je bio prvi broj, prvi almanah. Jeste, prvi broj, prvi almanah i, kažem, svi ovi almanasi izlaze na srpskom i na engleskom, znači na svim našim jezicima regiona. I ono što je meni, kažem ti, dalo priliku jeste da tim prvim brojem skrenemo pažnju, ali ono što jeste bilo interesantno, ja sam tek nakon 2 godine izašao drugi broj, zato što je ovaj prvi toliko bio prodoran. On je otvorio mnoga vrata i meni je drago, mi smo dobili podršku UNESCO, tako da sam ja bila, i pored ovog, da kažemo, u Srbiji, komisije za UNESCO, što smo dobili, znači, mogućnost da celu akademiju i projekat Tesla Genius, Akademija malih genija i almanah bude
u domenu UNESCO, da kažemo, polja obrazovanja. Ja sam otišla u Pariz, bila sam i tamo gost, razgovarala sam i sa ovde određenim institucijama koje se bave obrazovanjem dece, i to baš rano predškolskog uzrasta i rano školskog, i dobili smo za 20 i nešto zemalja preporuke gde god su oni, da su oni vrlo voljni da to postave. Tako da kažem, tražilo je puno, da kažem, ulaganja. Ajde, tako, da. Od srca čestitam za takva velika dostignuća, zaista za svaku pohvalu i za svaki primjer da i drugi narodi počnu više poštovati svoje veličine, jer svaki narod je obogaćen svojim posebnim ljudima koji čine i, da kažem, uznose čovečanstvo ka većem, boljem i ljepšem svijetu, ali Tesla je jedan od ljudi koji zaslužuje punu i svu pažnju. Yes. To je drugi broj, drugi almanah, molim vas da kažete više. Da, definitivno, reći ću samo, ti si sad rekao jednu reč, pa si me inspirisao da kažem, to su prosvetitelji. I zaista ta reč svetlosti i svest su iz istog korena, i kad mi kažemo svetlost, to je u stvari da neko tvoj prosvetli određenim znanjima. I činjenica da i kao francuskinja, to smo i rekli prošli put, sam upoznala te druge zemlje kada oni svoje filozofe, neke svoje prosvetitelje, duhovnike, naučnike i tako dalje predstave tom dubinom. Ja mislim da bi mi poštovali nekoga, mi zaista treba da znamo šta poštujemo. Sad, izvini, da kažem, koga poštujemo, koji je to sklop znanja, spoznaje, šta je taj čovek uradio, kakva su njegova dela. I to je bilo meni lični motiv. Ulaskom u jedan svet Nikole Tesle, ja sam, eto kažem, od 16-17 godina otkrila neke tehnike vizualizacije, memorije, kako da skladištim veliki broj informacija u umu. I ono što je mnogo važnije po meni i čime ja najviše u stvari nekako delujem na decu, a to je da što kvalitetnije povezuju stvari. Odnosno da ih budimo da to povezuju. Ne da oni povezuju kako ja povezujem, nego da oni povezuju na svoj način. To je jako važno, Leone. Danas smo izbombardovani informacijama i činjenica da toliko informacija koje primimo, mi prvo moramo odredimo koje su prioritetne, one najvažnije za nas. Koje su one sekundarne koje mogu da nam budu negde interesantne, ali nisu za sam život. I naravno one treće koje ti dozvoljavaju da možda, eto kažem, baviš se nekom geostrategijom, geopolitikom, nekim lakšim viđenjem sveukupnosti čovečanstva. Ovakva dela po meni vode ka tome. Samo jedno podpitanje, pošto pričamo o veoma važnoj i značajnoj temi, a to je obrazovanje, i pošto je sam i UNESCO prepoznao punu vrijednost i puni kvalitet vašeg truda, zalaganja, rada, ali i te vrijednosti koja se prenosi na djecu. Jedno pitanje je kakve su mogućnosti ili šanse ili prilike za... Jer vi ne možete obići svim tim, sve škole, pa kakve su mogućnosti da li imate u planu neki projekat u smislu da se kao čas jedan uvede kao obavezan ili kao program neki da zaista sve škole na našem podneblju imaju priliku prisustvovati veličanstvenom dijeljenju znanja iz Akademije malih genija? Da, mi smo na tome radili, ja moram kažem, jako dobro i jako kompleksno pitanje. Reći ću zašto upravo inspirisana ja tako nečim, a to je bilo razlog jer smo sa Fondacijom Novak Đoković i prvenstveno sa Majom Kremić i sa Novakom Đokovićem razgovarali, ja lično u Milanu, tada na njihovoj večeri Fondacije Novak Đoković, kad smo pričali o tome da šta je bilo u stvari moj povod. Znači, pošto je ovaj drugi broj posvećen delu energija, obrazovanje i robotika, meni je upravo bila ideja da sa ovim prvim brojem almanaha i postavkom radionice krenemo u tih prvih 2000 dece, kako bi videli kako funkcioniše radionica. Moja želja u stvari ide ka tome da mi pravimo tu video igricu koja je obrazovna i koja ima za cilj da jednostavno to svoje znanje i Teslinu kombinatoriku, to je sad opet to uvezivanje, razmišljanje, na koji način da ti širiš svoj horizont spoznaje i percepcije. Naravno, kroz ta čula o kojima mi stalno govorimo njima da čula mogu da prevare i koliko je važno onda taj glas intuicije i sve to što je Teslino, da kažem, jezgro njegovog znanja, pretočimo, zato je krenulo ovo obrazovanje u drugom broju. Jer je bila želja da mi standardizujemo
Akademiju malih genija, kako bi ih, pošto je Novak rekao, ok, sad smo radili Beograd, možemo sad celu Srbiju, onda i ceo region, da mi to napravimo kao jedan paket i to je bila u stvari ideja. Tako da mi stremimo ka tome, malo se to sve nekako odužilo s ovim svim našim aktivnostima s druge strane, bili su određeni, moram da kažem, i udari, ali eto, idemo dalje, ne osvrćemo se, mislim da smo na pravom putu ka tome. Ja moram ti kažem da je meni učinjena velika čast prošle godine, ja sam u Trebinju od Annex U, to je asocijacija znači nastavnika, vaspitača i profesora, odnosno učitelja bivše Jugoslavije, to su najbolji, the best teacher našeg regiona, dobila zvanje ili poziciju ambasador obrazovanja i nastavničke profesije. Ja sam toliko bila ponosna, ja ne mogu tebi da objasnim, kao da si stvarno nakon jedan novi ispit. A oni opet upravo gledajući sve ovo i videvši koliko sam ja pomerila granice kroz prvi analogno digitalni almanah, mi smo tamo baš njima prikazivali te filmove na koji način deca mogu da budu i bio je eto i prisutan da kažem profesor, učitelj koji je dobio nagradu Best Teacher na svetu, tako da mi je posebno drago i ovim prilikom im se svima i Željani i njemu zahvaljujem, ali to je ta inspiracija koju deliš. Tako da idemo tim putem, obrazovanje je izuzetno važno, a šta sam ja, u stvari, nakon prvog broja koji je bio, kao što smo rekli, prošlost, sadašnjost i budućnost, uvek je imalo te 3 teme. Znači ovde je, kao što sam rekla, energija, znači to je jedna prirodna, znači iz prirode jedna tema, drugo obrazovanje jedna društvena i treća robotika jedna tema iz te tehnologije. Znači taj GPS između bezbednosti, ekonomije i mira, odnosno rada, to je u ovom slučaju tehnologija, jednostavno sam se trudila da svaki put to bude celina, ali da kroz tu celinu idemo sve dublje i dublje, sve šire i šire, kako bi to povezivanje, kada neko uzme svih 5 almanaha, i pošto su oni godišnjaci, znači može da o njima razgovara sa decom i moja je u stvari želja bila da se almanak nađe u kućnoj biblioteci, tako što će deka da priča ili deda i baka sa unucima ili tata i mama ili drugar sa drugarom kad dođe, znači da ih neka tema realno, almanak gde god se otvori, on može da se čita, znači to je stranica do 2 maksimum o jednoj temi. Ono što, da ne bih išla svakako sad ponovo sve kroz ceo deo, ja sam se stvarno trudila da skrenem pažnju kad je energija u pitanju, šta je energija kosmosa, šta je energija nas samih. Energija znači kao jedan pojam koji nas ozbiljno definiše i koji nekada razumemo kao i energetika koja je odvojena, a u stvari sve je to deo jedne celine. Naravno, obrazovanje mi je jako bitno, tu sam se koncentrisala na deo obrazovanja kao formalno i neformalno. Reći ću ti da u trenutku kada ja ovo pišem, obrazovanje je 50-50%, što nije bilo u moje vreme. Znači, mi smo imali tipa 80% je bilo formalno obrazovanje i ti kad završiš možda srednju školu ili fakultet, već si spreman da uđeš, kažemo, neki deo života, već tada spada 70-30, znači morao si da ideš na dodatne seminare, na neke nove časove ili predavanja, na neke nova saznanja, sami te konferencije, kako bi unapredio. Danas je to 50-50. Skoro da neformalno obrazovanje ima isto toliko značaj za jednog mladog čoveka kao što mora da uči u školi. Zašto? Zato što toliki brzi razvoj informacionih tehnologija i dela, da kažem, impakta, eto opet ta reč, znači, ili da kažemo posljedica koje on ima u pozitivnom smislu za ostale grane tipa ekonomije, prava, elektrotehnike, mašinstva, prosto ne možeš da nadoknadiš u formalnom obrazovanju ili ona je mnogo sporije. Dok je neformalno mnogo fleksibilnije i brže se ide na te module, tako da određenim modulima i kombinacijom formalnog i neformalnog, na to ja bacam akcenat i naravno govorim o tome, a ovo sam htela da kažem, ovde su Teslini mali projekti, kao što vidiš ovde je slika Artura Matthewsa, pogledaj kako liči na Teslu. To je inače Teslin poslednji asistent, bio je poslednjih 10 godina uz njega. Nakon toga on živi i objavljuje u Kanadi ovu knjigu, to se zove The Wall of Light, ili Zid svetla, ili Svetlosti zid. I on je od Tesla dobio jednu knjigicu kad ga je pitao, dobro, gospodine Tesla, šta vas inspiriše na sva ta dela i tako dalje. Tesla mu je odgovorio, kaže on, jedan odgovor koji ga je prosto frapirao. A šta je Tesla rekao? Biblija. Znači, vrlo interesantno da je Tesla u Bibliji nalazio i inspiraciju i motivaciju, ali neke odgovore. Ja ću sada pročitati kada je rekao, znači rekao mi je Biblija. Tako je, na primer, mikrotalase otkrio čitajući 4. poglavlje Otkrovenja,
znači mikrotalas i otkrovenje, a ideju o naizmeničnim strujama dobio je čitajući Evanđelje po Mateju. Drugim rečima, u Svetom Trojstvu. Sad, znaš, kada ja sam imala prilike eto, sa nekim sveštenim licima da razgovaram, više religija, kada smo o ovome govorili. To je baš interesantno zato što smo eto i nedavno imali posetu iz Indije gospodina koji je osnivač i predsednik fondacije Swami Vivekananda i Nikola Tesla u Indiji. I sad, znaš, to je interesantno kada ti se ovako baviš time i kada dođe to sazrevanje. Ti si toliko radi, onda prosto dođu ti trenuci kad ti plodovi nekako dođu i ljudi počinju da se tako blisko odjedanput kao da su tu sad dugo vremena proveli. Oni dolaze sa njihovim vedama, sa spoznajom Swamija Vivekanande, sa tim susretom koji je Sara Bernard, znači prilikom tog, da kažemo, pozorišnog komada, eto, imala priliku da ih tada prvi put zajednički spozna i upozna i dolazi do susreta njihovog i ti jednostavno shvatiš koliko je Tesla svetski. Imali smo tu priču o Kini, imali smo tu priču o Rusiji, imali smo priču naravno o Americi gde je on, u Evropi svugde. Onda nađeš da su mu patenti u Rodeziji zaštićeni. Meni je to bilo, na primjer, jako interesantno. Ja imam sve tu listu država u kojom je Tesla radio. Onda Transilvani, koja realno nije država, mislim, bila je u ono vreme. I tako da, znači, sad u Venezuelu nije bio tamo, ali je tamo zaštićen njegov patent. Zašto baš tamo? Mislim, shvatiš koliko je planetarno i u tom trenutku dok je živeo bio u krajnjoj liniji, da kažemo, ugošćen u tom smislu da je bio poštovan, ali istovremeno da je tu zasejao prva semena nekih budućih teslijanaca koji su to imali priliku. Ajde ono što kažu u Nemačkoj, u Americi, u Francuskoj, Italiji, to svug ne nađemo, ali ovako, tako po nekim državama gde nije. Ono što obeležava ovaj domen, ovaj drugi broj, jeste 3 postera, jedan od njih je ovaj. Ovo je Teslin transformator. Ja sam jako zahvalna Teslinoj naučnoj fondaciji iz Njujorka, koja nas je pozvala u Njujork i mi smo imali priliku da tamo izložimo rezultate i koncept Akademije malih genija Tesla Genius, a ovde se nalaze 3 ovakva, mislim, različiti su posteri i ovo je bio prvi na svetu koji posle nas inspirisao. Ovo je Teslin transformator, ja ću ti pokazati mobilnim telefonom kako ovo radi i kako baca munje. Aplikacija, znači, iz broja 2 almanaha, Tesla Coil ili Tesla transformator. Kreće se, znači, u objašnjenju. Begin animation playback by turning on the power switch. Učili smo? Znači, ceo telefon apsolutno reaguje. I ono što mi je posebno drago, stvarno smo ih dobili samo za almanah i za škole. Meni je drago jer ja mislim da mi negujemo tu čast koja nam je ukazana, zato što je bio ovo trenutak kada vidiš u deci koja gledaju na papiru, trenutak kada munje izlaze, jer ovde je objašnjen ceo princip transformatora na jedan toliko lep način i deci prijatan da razumeju, da je fascinantno kada vidiš tako jednu inovaciju koja ide uživo. Inače, samo ću reći da, kao što sam rekla, profesor Ranko Rajević je bio uvodničar u prvom broju, a u drugom nam je Ashley Redfern. Ashley je inače direktor za edukaciju Tesla Science Foundation, evo i njihovog znaka, međutim, mi smo bili njeni gosti u Filadelfiji. U 2 škole oni su uveli Nikolu Teslu u obrazovanje. I imali smo tu čast da prođemo bukvalno sve učionice i da vidimo kako Ashley to radi sa svojim timom i jako sam zahvalna na tome. To je bilo pre posete Franklin institutu gde smo mi rekli, eto, za našu igricu, oni su jako bili zainteresovani da budu deo te igrice, oni imaju i dosta festivala i aktivnosti koje se bave, da je to proslavljanjem nauke kroz inovatore i ono što mi je drago što se almanak kasnije našao kod njih u njihovoj biblioteci, onako svi brojevi, tako da taj prvi broj, samo ću reći na engleskom, ovaj naš prvi broj, imao je uvodničara profesora doktora Kevina Koruma, Jamesa Koruma, izvijam se, to su 2 brata. Gospodin Korum je, smatra se kao što je Mike Cypher, on je prvi doktorirao na Tesli i smatra se jednim od najboljih poznavalaca, ili to psihologija. Nikola Tesla, Kenneth Korum je inženjer, apsolutno, koji je primenio Teslu u svojim izučavanjima. I kada sam ja održala predavanje svoj deo na Harvardu, on mi je prišao, bio izuzetno
Bilo mi izuzetno drago jer je svojevremeno bio u Beogradu kao gost profesora Abramovića i bio u poseti muzeju Nikole Tesle i ono što je stvarno posebno drago to je kad vidiš, on je prihvatio odmah da napiše uvodnik, on je bio zadivljen mojim govorom jer ja sam se osvrnula na to šta je svetski mir i koliko je Tesla dao doprinosa svetskom miru i koliko je važno da međusobno imamo visoko kvalitetnu komunikaciju. Tako da, to su neka dva broja koja su možda na neki način malo više obeležili američki neki koreni Tesle, u smislu nasleđa i duha koji je krenuo, naravno počeši sve ovih daljih trenutaka, da bi se u trećem broju, kao što vidiš, to je sad već da kažemo, ljubičasti deo, okrenulo na nešto što je bila nastavak, samo što sam rekla u ovom drugom broju, to je robotika. A robotika je izuzetno interesantna. Ja sam predstavila jednu knjigu koja je spremna za predsjednike država. Znači, robotika koja u knjizi pokazuje šta su osnove robotike, jer sam imala tu čast da posetim Dolinu robota u Holandiji, u Delftu, gde je njihov prelep univerzitet u Holandiji, ali i Holandiju sa aspekta države koja odlučuje da ima Dolinu robota, da se bavi robotikom, gde je kanadski najjači, inače, investicioni fond sveta u tehnologijama, daje podršku tome uz holandsku vladu i kako jedna država pravi svoju strategiju pozicioniranja, tako da to je sve u drugom broju. Ima tu puno stvari, nego ja da ne budemo previše opterećujuće. Hvala za sve detalje koje iznosiš iz svakog almanaha, jer divno je vidjeti kako su lijepo posležene sve teme i sve oblasti planetarnog Tesle. Jeste, baš tako. On je ličan, a istovremeno je planetaran. I ja mislim da, to si lepo rekao, zato kažem možda ove konstelacije zvezdane na početku. Čitanje almanaha ti pruža na pravi način i zato kažem njega treba razumeti. Ja uvek idem tom nekom linijom da dam što više, što bolje, što višu lestvicu. Tako da u stvari inspirišem ljude da ga čitaju. Jer ovo nije časopis koji vi možete samo onako proći. Mislim, možeš da ga pogledaš, ali on je toliko dubok između reči, poruke i tako. Sad kad vidim sve ovo i kad vidim sve ove slike, ali i ove digitalne i poželim biti dijete da opet učimo Tesli na takav način. To uvek budi dete, tako da jeste, to je činjenica da Tesla kao da je na jedan način i do tih svojih 87. godine uvek bio dete, bez obzira. Meni jako teško padaju slike kad je bio već stariji. Moram da priznam, ima jedna koja mi baš teško pada, to je pred kraj života, posljednja. I stvarno nekako, ne može da kaže da je izmučena, ali jednostavno ne daje onog ti pravog Teslu, iako u očima i dalje taj žar. Ali činjenica da je on stvarno imao tu dečiju, ne mogu da kažem radoznalost, jer je očigledno već video gde to sve ide, ali da je imao toliko ljubav, da može da nam sve ovo ostavi i da kaže, ok, bit će i treći svetski rat i u tome ste, i evo vam i za robotiku, i za automatiku, i toliko stvari, a istovremeno da u svemu tome bude mir. Sad tome treba da opreti, a ko će tome? Pa ali ne može bez srca. Znači, srce daje boje tom umu, jer je hladan, kako bi mi smo to i rekli u prvom broju, a srce je tu da u stvari oplemeni um. Ali pošto srce ume da bude, kako kažu, glupo, kad previše samo srca, onda je ta harmonija uma i srca, znači, zaista prava stvar. To je imao Tesla. Mislim da je to kod dece, što kažeš, i u sami sebi. Jer mi kažemo deca i mislimo samo razigranost, samo jedna radost otkrivanja ali dete uvek ima i jednu dozu, kako da kažem, jedne spoznaje sveta. Naravno, koliko roditelji utiču i okolina na to, pazi ovo, pazi ono, budi odgovoran ono, dete ranije uhvati neke odrednice. Ali radost stvaranja, radost kreativnosti, moram da ti priznam, evo sad dok sam dolazila, ispred mene ide dete sa majkom i on ide, ali znači to je kako je jedna kockica na putu izvučena i tu je od kiše ostala barica, on je upravo da je sve suvo, došao i pljusno tu sa čizmicom. Ja se kažem, bože, stvarno dete je dete, znači, ali stvarno, znači ono je, znači da je našo, ono, tačno je video. To je dete i meni je to izmamilo osmeh i mislim, to su neki znaci, eto, zato kažem, ono, ja sam samo rekla sebi, budi ono dete koje jesi, eto. Obično sam uvek dosta ozbiljna. Sad sam se opustila. Da. Prije nego pređemo na treći almanah koji držiš, vrlo je zanimljivo, dosta se stvarno zna o Tesli iz te naučne oblasti, jer
toliko je već poznat po tome, po patentima, izumima i živimo sve njegove izume. Ali se ne zna toliko i baš mi je drago što si pomenula Bibliju. To zapravo pokazuje i na neki način dokazuje da je on bio liturgijski čovjek, da je on poštovao i slavio Boga u sebi kroz molitvu. Ima i, ne znam tačno kome je rekao, mislim da je hrvatski umjetnik veliki Ivan Meštrović rekao da je bio onako zapanjen njegovim odgovorom o molitvi. Da, pa često, kažem ti, mi tek otkrivamo negde određena saznanja. Prvi deo neke spoznaje Tesla je bio naravno na osnovu knjige Margaret Cheney i tih ljudi koji su prvi pisali još i za života, koji su poznavali nekako da kažem, ili bili rođeni dok je Tesla još živeo. Nakon toga ulazimo u tu drugu fazu, a to je da neko već počinje da povezuje malo više tehnologiju sa Teslom. Dolazimo do lepih stvari gde se kod nas nekoliko ljudi intenzivno bavilo istraživanjem arhiva Tesle, znači ne znam, od Matice Srpske gde spoznajemo skroz druge stvari sada, Teslu kroz rod. Znači Teslu koga povezuju sa ove strane gde ovi u Americi nisu radili taj pristup, na primjer. Tako da zato kažem, mi sad u ovom trenutku, dok sve te slojeve, mislim ima veliki deo koji ja sam želela i želim i dalje i sigurno ću naći vreme, daće Bog, u Francuskoj. On je, znači, tih mesec i po dana tokom izložbe u Parizu, svetske izložbe, opet jedan ekspo. To je nešto što nas vezuje. Ja sam, bila specijalni savjetnik vlade Srbije na 3 ekspo. Ja kažem, uvek mi je to bilo interesantno, spremno da sam učila koliko ekspo pomera granice. Tesla je bio mesec i po dana u Parizu kao zvanično član delegacije Amerike, Sjedinjenih Država. I tom prilikom je održao nekoliko predavanja. I on je imao te svoje veze koje održavao još kad je bio u Parizu i Strasburu sa određenim profesorima na određenim politehničkim školama i tako dalje. Tako da niko to još nije obradio. Šta sve ima u Akademiji Française. Znači, može da se nađu još sigurno više i više arhivnih i dokumenata i tekstova i njegovih dela, ali ono što je naravno interesantno i to uvek pitanje otvoreno video snimaka ili bar glasno, zvučnih otisak, da kažem, glasa Tesle. Tako da jeste, u pravu si, mi u stvari kroz ovo, evo i ovo je jedan deo gde sam ja zahvaljujući upravo profesoru Abramoviću koji je deo svoje arhive mi poklonio i ostavio, mislim, za sutra za institut Tesla. Sve što sam ja skupila, ja pridonosim, što svi znamo, mi svi to skupljamo da bi imali tu analogno digitalnu biblioteku koja nam zaista znači da bi neko sutra ko hoće da dođe video. Jer uvek imaš taj izvorni Tesla, imaš kako drugi doživljavaju Teslu i taj treći koji u stvari inspirisan Teslom neko napravi. Tako da sve to ta nit Nikole Tesla i to je taj Teslijanum. Ja zato kažem Teslinum koji se promalja. Hvala Mirjana, takva je divota slušati sve što govoriš o Tesli iz svih mogućih aspekata i sfera njegovog polja djelovanja koje je toliko opsežno, toliko široko. Ajde da pređemo na 3. broj koji zaista isto vrijedan svake pažnje. Da, svaki broj je za sebe bio jedno novo otkrivanje, ali zaista neko ko je možda prvi put pisao knjigu ili prvi put neki praktikum ili tako, taj će znati šta ja kažem kad sam rekla posle 1. broja nema šanse da ja ovo ponovo prođem. Znači, to je toliko bilo zahtevno. Znaš, kad ti nešto radiš svoje, pa ti sebe nekako teraš do granica, ali kad si u odgovornosti prema drugoj osobi za koju smatraš da je toliko kreirala, ti onda imaš tu duplu odgovornost. I ja sam rekla posle onake, znači, drenaže, ja ne znam kako da je nazovem, to je bilo jedan kao da se penjem na ne znam koju najvišu planinu na svetu. Stvarno sam tako doživljavala. Sam 10 dana finalnih bila bukvalno sklonjena od svega. Znači, samo sam radila kako to da uklopim, kako to da ide kao jedna nit. Bukvalno zaronila. Moji prijatelji znaju kad ja kažem otišla sam u podmornicu, to znači bukvalno duboko uranjanje u sopstvenu svest i kosmos, u odgovoru na pitanje kosmo, u tom univerzalnom umu. I to traži jednu ozbiljnu disciplinu. I eto, ja sam je pokazala možda na ovom polju. Ali znaš kako idu taj 2. broj pa 3. i svaki put je sve lakše. Moram da priznam, drugo sve je odgovornije, ali na jedan drugačiji način. Naravno i ja tu sazrevam kroz sve to,
Ali ono što sam se nekako, moram da ti kažem, prvi put u drugom broju pronašla, to je da li ću imati dovoljno materijala, šta ću, o čemu je da pišem. To je svaki put bilo da na kraju, i moram ovo još, nije mu vreme, ne, ovo je još previše, da prosto opet, ko će to da čita? Ako je to, da prilagodim, znači, jer jedno je šta bih ja možda sve želela da kažem i Tesla je toliko utkan u razvoju našeg društva, čovečanstva, da je to fascinantno. I onda treba da nađeš i tu meru i nameru, što ja uvek iniciram. Ako što kažeš, taj treći broj je bio nekako ta trojka Teslina, taj broj magičan. Evo, to sam rekla, voda i ekologija, komunikacija i digitalno doba, revolucija 4.0. Naravno, evo, samo ću početi ovde od vode, jer meni je, ta voda je nešto što pamti, ali reći ću ti da sam se ovde prvi put usudila, ajde tako da kažem, samo ću ovo malo da pomerim, usudila sam se da citiram jedan trenutak spoznaje koji je imao gospodin, evo sad ću ja to pročitati, Budimir Grahovac. On je to objavio u Amerikanu Srbobranu u Pittsburghu 20. maja 1919. Znači, to je iz knjige Teslinih savremenika i kako su oni, družeći se sa Teslom ili biti u njegovom društvu, imali određeni doživljaj ili anegdotu neku koju su ispričali ili kako su oni gledali na Teslu. I kaže, evo, ako ćeš mi dozvoliti, neće biti dugo, kaže, ja sam bio kod Tesle, uverio sam se da on ne vodi politiku, ne zna mnogo o ovome svetu i živi naročitim životom. Tesla pronalazi, otkriva, večito misli i radi. On živi novim životom. U njemu ima mnogo božanskog. Ima u svakom čoveku božanskog, ali se u mnogima ne vidi i ne manifestuje to božansko kao u Tesli. Trudi se da kod njega u sobi ne bude trunka prašine. To je opasno po zdravlje, kaže on. Voli galamu, jer to je stvaranje. Ništa ga ne iznenađuje, ni najveća senzacija. Otprilike, on je stvorio svoj sud o ljudima i društvu. Zna zašto su sposobni i čemu se čude, čega se boje i zašto se bore. On ne pazi na ljude, a voli ih. To je vrlo interesantna rečenica. Njegova pažnja i su negde u prirodi, kod Boga i pred njim. Kada govori sa onim ko mu dođe, onda se trenutno spusti na zemlju i ne protivi se da čuje nešto o ljudima. I sad ide glavni citat. Citiram, treba da krenem, vaše vreme je dragoceno, rekoh mu, kaže gospodin Budimir Grahovac. Osjećam kontinuitet, reče on. Pruži mi ruku i dodade. Dođite još koji put, mi smo braća. Osjeća kontinuitet. Kaže, šaptao sam ja odlazeći i ponavljajući te reči. Za tren sam se osjećao tužan. Stvarao sam razne zaključke koje Tesla i najposle zaključio. Da je on veličanstvo, tvorac, čist, oslobođen, velik i moćan, 1 u milion, preteča i kosmopolita koji ne peva, već stvara, koji ne sneva, već je budan, večno se kreće i dariva, pronalazi i rešava tajnu koju filozofi sa pogrešne strane rešavaju i stvaraju. Sad, a ja sam rekla u mom početnoj rečenici, naći ćemo samo onaj svet za kojim budemo tragali. To je rekao Henry David Thoreau i ja sam to citirala. Znači, ovaj broj je definitivno najviše posvećen spoznaji i percepciji kao suštini moje pristupa možda Tesli, čak više nego drugi broj. I jednostavno tu ulazim u jednu priču koja je meni izuzetno važna. Izlazi knjiga koja se zove Vizualna inteligencija. I baš zato što smo u delu, evo to što sam ti rekla, komunikacije, za razliku od obrazovanja, koje sam imala i tu kao formalno i neformalno, ovde komunikaciju imaš kao komunikaciju verbalnu i neverbalnu. S tim što je neverbalna komunikacija nekoliko miliona godina starija od verbalne. I sada ti znaš, pogotovo mi u našem poslu, u strateškom pozicioniranju, koliko je neverbalna komunikacija, znači poruka ove majice, okruženje, sve što mi danas, znači nekim neverbalnim trenutkom šaljemo, naslovna strana, pogled, zašto je ovde rađenje zvezda u kosmosu, pa sam ja izabrala iz tog rađenja zvezde da stavim Teslin lik i tako dalje, i tako dalje. To je sve neverbalna komunikacija. A ona je nekoliko miliona godina starija od verbalne. Tek onda dođe jezik. A koliko se tek i malo sada na kašičice, znaš i sam nekoliko osoba, pojedinaca koji se bave tim jezikom, kao što ja rekoh, eto, ja nasledih to kosmouvasioni svemira, univerzum. Znači, mi moramo jezik da zaista
spoznamo na pravi način, jer on jeste svetlosna poruka i tu je naravno gospodin Spasoje Vlajić najviše i činio, kao što i danas ima ljudi, ali počinje taj jezik, svetlosni jezik da se budi i meni je isto interesantno koliko mi se obratilo osoba koji počinju da govore svetlosnim jezikom, koji jednostavno sada već imamo i mlade osobe, jako mlade decu od po 9-10 godina. To je jedan veoma interesantan jezik i gde ljudi mogu već da te vide u tom svetlosnom otisku, taj footprint. To je jako interesantno. Tako da, mislim, i tu preteče, evo, kao što kažem, nekih stvari gde ja u stvari doživljavam Teslu, ovde je tekst o vodi, znaš i sam da voda pamti, o Teslinom, znači brod koji je bio naslovljen Teslom, Teslina jedina slika, odnosno dve koje ima, ja sam jednu stavila, koja je bila u njegovoj sobi. Možeš mu pokazati baš? Naravno. Evo, to je jedan portret bezimenog autora, kako kažu, nisu mogli da ga definišu. I ono što je meni interesantno, ja tu sada podlačim crtu, ovo je jedan aparat koji je meni bio prikazan u Parizu, ali boga mi pre jedno 15 godina. Voda je život, to je kako iz vazduha izvući vodu. I to je bila jedna tehnologija koju naravno prvo vojska krenula kao i uvek, a o čemu se zapravo radi, pošto u pustinji je najveći problem kako dobiti vodu. I to je samo dokaz koliko kad se hoće se može. I koliko tehnologija nema granice i nauka nema granice kad ima taj duh koji je vodi. Ta duhovnost nauke je bitna, a ne naučna duhovnost. Znači, jako je važno i poređati, da kažem, termine pravilno. A sad je zapravo bilo. Izučavali su kako kamile mogu da prežive toliko u pustinji bez da piju vodu. I onda su došli do toga da se tajna krije u membrani nosa kod kamile. Onda je tehnologijom skinuta ta membrana nosa i kako ona u stvari funkcioniše i taj prirodni proces je skinut i nalazi se u ovim aparatima. I oni bukvalno mogu da stoje po pustinjama, sem što su zaštićeni od prašine, od peska, i oni skidaju iz vazduha, izlače tu količinu i tako praviš vodu i staviš dole posudu i ona se napuni iz vazduha vodom. Vidiš, to je taj fascinantni, sad mogu kažem nije Tesla, mislim, sama tehnika možda, ali to je ta Tesla inspiracija. Ja sam onda u 3. broju krenula mnogo više da se bavim ljudima od inspiracije, pošto je bila tema voda, a moj omiljeni lik Bruce Lee, ja kao šaolinski majstor nisam mogla to da prođem, jer on je rekao, prijatelju moj, budi voda. I to je uopšte priča i o jednom Shaolinu i o tome kako je kriza vode izazvana na planeti Zemlji, ko nas sve posmatra, kakvim se tehnikama bavimo, do jednog trenutka kada saznajem, eto, kako direktor Nestle smatra da voda treba da bude privatna svojina i da više voda nije izvor za sve. Ovo je moj način da se, eto, na koji način, kažem, suprotstavim tom mišljenju ili stavu. Zaista nisam neko ko će se konfrontira, ali kada izvore koje ti priroda i Bog namenili čovečanstvu hoće pojedinac da stavi u svoju funkciju, to su ozbiljni trenuci za mene, izuzetno ozbiljni, i jednostavno na to, eto, ja ukazujem kroz Teslu, kao što se on na svoj neki način, eto, borio. Ekologija je drugi deo uz vode, zato što ja to smatram zaista povezanim. I ovde ekologija uopšte i kao termin i čime se mi bavimo, i ekologija etra, koju sam prvi put tada počela da govorim, zašto je ona bitna, do naravno tih trenutaka Tesla Signals, gde počinjem da govorim kroz Tesla inspiraciju o drugim knjigama, i ovde je jedan fantastičan tekst Tesla o opasnostima podzemne železnice, koji je meni bio toliko fascinantan, uz ovog rašljara, kao što vidiš, jer ove mlađe generacije ne znaju ko su rašljari, i onda sam ja objasnila da su oni čuvari vode i ekologije i na koji način se rašljari od pamtiveka, što mi kažemo, pojavljaju kao ti koji znaju gde je voda i kako da to pronađu, do toga da je ušla voda u podzemnu železnicu u Njujorku, i onda je Tesla rekao, eto, lepo sam vam rekao da te i te, ne znam, instalacije ne stavljate, da će taj beton da bude porozan. Mislim, fascinantno je koliko je on živeo sadašnji trenutak, a istovremeno imao tu dalekovidost da spozna. I namerno, eto, zato sam stavljala i takve tekstove, naravno i njegove intervju, ovde otvaramo rečju komunikacija, i moram da ti kažem, ovo je jedna fascinantna osoba za mene, radi se o Jeleni Ivanović Tomašević. Nju manje više znaju svi iz sveta mode i manekenstva. Jelena je jedna od naših najkvalitetnijih, najuspešnijih manekenki za mene zaista svih vremena, i mi se dugo znamo od njene 17. Jelena je, uz to što je vladala svetskim, da kažem, eto, modnim pistama, završila i kibernetiku čoveka u Parizu, master, nakon toga i u Španiji.
drugi master. Ona je, pored toga što govori 3 jezika, mislim, zaista majka 3 sina, udata za Baneta Tomaševića, i ovom prilikom ih sve zajedno pozdravljam i zaista su svi 3 pravi teslijanci kao porodica. Jelena je napisala ovaj tekst i ovo je njen doprinos nakon u drugom broju baš mapa kibernetike čoveka i kibernetike uma, jer Jelena je neko ko tu komunikaciju živi na svoj način i ja je nekako hrabrujem na svoj način da ona krene tim putem, jer to su znanja koja su stvarno darovi i kada imaš taj pristup može mnogo da se kaže. Tako da, eto, pored mode sigurno će krenuti i dalje u svoju priču. Komunikacija sa sobom, komunikacija sa drugima, jer šta kaže Jelena, šta je ono što činimo 24 časa i budni i u snu? Pa komuniciramo. Taj postulat počinje i tako ona objašnjava kako, da bismo mi došli do te knjige koja mene apsolutno fascinirala. Ja je dosta koristim u svom radu. To je znači, knjiga se zove Vizualna inteligencija, Annie Herman. Zašto? Zato što kažu, nikada ne stari. Samo je pitanje da ako ga ne koristiš, on počinje da gubi te svoje veštine, prvenstveno percepcije, spoznaje. I dešava se da ljudi, znači ovde, knjiga je fenomenalna, znači samo ću ti reći da se ona koristi već 14, sada već znači 17 godina, u obuci od svih ratne mornarice, vojske, policije, što se tiče vojnih predmeta na akademijama, a isto tako kod stomatologije, ekonomije, kod prodavci, kupci, znači trgovina, neverovatno u kojim sve sektorima može da se nađe. A šta je zapravo stvari u tome da mi jako malo vidimo oko sebe. Obično smo koncentrisani na neku svoju stvar i dešava se da ljudi idu na posao preko 20 godina, jer to su bili testovi, i ne vide stvari koje su, na primjer, 10 metara. Tu 20 godina prolaze pored njih, nikad nisu videli taj portret. Apsolutno njihovo oko i percepcija im to nije bilo interesantno. I kad su ih pitali gde se ovo nalazi, niko nije znao da kaže. A kreću na posao i vraćaju se sve vreme uz taj deo. Znači, do takvih stvari, znači, a tehnike, na primjer, koje ona preporučuje su da ideš u muzej sa grupom ljudi, da gledaš u jednu sliku i onda prepričavate, s tim što si jedan naravno uvek spremi šta je tačno na slici, i da vidiš koliko različitih observacija ima samo u jednoj slici, na primjer iz, 19. 20. veka, koliko tonaliteta i tako dalje. To su lepa vežbanja uma, mozga, koji treba da živi. A ovo je jedno, zaista, štampa neurone, dr. Sebastian Seung, to je kako u stvari mi gledamo mrežnjačom. I onda se tu objašnjava, znači ne gledamo samo umom, nego kroz oko. Zato je oko to najvažnije. I tako i tim nekim Teslinim svemirskim koncepcijama koji se meni ovde kroz Tesla signale okrećemo na tu prvu informaciju sa Marsa i ja na to ukazujem. Meni je to jako bilo bitno kada smo krenuli Teslin signal, Teslin taj satelit Crni vitez koji je on prvi spoznao, da tako kažem, koji se, kažu, pojavljaju s vremena na vreme. To je Tesla inspiracija. Znači, knjige različite o Tesli. Mislim da to stvarno vredi čitati. Ali ovo kad vidiš stvarno koliko je knjiga na svetu, ja sam bukvalno iz celog sveta, znači Češka, Poljska, Rusija, Amerika, Italija, Francuska, znači, evo, posle smo otišli na Kinu i tako dalje. Koliko ljudi, od kriminalističkih do nekih futurističkih, mislim, science fiction, neverovatno koliko je Tesla uzbudljiv. Tesla ti daje toliko mogućnosti, kreativnosti i mašte, da je to fascinantno i mene je to isto privuklo i umetnosti. Mi smo tu dali nekoliko, odnosno ja, delova. Ovde je komunikacija nasleđem. Ovo su sva pisma koje je Tesla dobio od Harvarda, MIT-a pa do udruženja i tako dalje. Ovde su filmovi, znači snimljeni od Tesli i Tesla inspiracija. Ovo je jedan od najboljih filmova, svima preporučujem, može se pogleda na internetu, Tesla Vlastelin mira. To znaju svi za gospodina Pravdičeva. Mislim, ima toliko, Gospodar sveta, Vlastelin mira na ruskom. BBC-eva isto serijal koji je bio Tesli, Ethan Hawke u njegovoj emisiji, u njegovom filmu, u njegovoj biografiji. Ovo je jedna od najlepših slika koju ja volim, znači Electrical Revolution sa Teslom. Mislim da dovoljno govori. I tako dalje, i tako dalje. Hoću da kažem, Tesla Musical, Leontina koja nas pravi sa tim domenom, ovde su sve inspiracije, ovde je prva knjiga na kineskom koja je izašla o Nikoli Tesli, profesor Steve Lowe. I ono što je interesantno, naravno ja to uvek volim da ostavljam za kraj, pošto je ovde na koji način će ta digitalna revolucija da nas obeleži.
i šta su naši umovi u tehnologiji. Meni je jako važno da ukazujem stalno na tu prisustvo analogno-digitalne transformacije i harmonizacije tog impulsa kod nas. Jer imaš često ljude koji odbijaju da imaju kompjuter, odbijaju da imaju mobilni ovo zrače, ono što je apsolutno razumljivo. Međutim, imaš ljudi koji imaju averziju prema tehnologiji. A tehnologija nekako postaje sve više i deo sadašnjeg trenutka i naših života. I sad je opet ta mera i namera, kako naći tu određenu meru da ona bude deo tebe. Mlađim generacijama je to ko dobro jutro. Oni se bukvalno rađaju skoro s tim telefonom u ruci, što je opet ima svoje za i protiv. Ja sam manje više tu postavila da nikad ne idemo samo za ili samo protiv, nego da sagledavamo širu sliku. A ovo je možda najveća poruka i najvažnija u celom almanahu, a to je zaista, znači, ko kontroliše svetlost, kontroliše kosmos. A to kosmos, seti se na ono što sam rekla na početku, kosmo. Znači, mi jesmo svetlosna bića koja govore svetlosnim jezicima, samo smo ih na ovom planetarnom nivou pustili na zemljane jezike. Ovo su sve te znači, paralele kako izgledamo po strukturama svetlosnog jezika, atoma, solarnog sistema i naše DNK koja nosi te zapise. Tako da, eto, svaki almanah ima, kažem, neku svoju poruku, ima tu još toliko toga, ali Tesla je večna inspiracija i stvarno, kada kročiš u svet Tesle, ne možeš da ne inspirišeš samog sebe, a samim tim i da to ne podeliš sa drugima. Da. Gledajući sve ovo, prosto sam zadivljen koliko se živi zapravo ono što je on predvidio, a to je da je on zapravo budućnost. Da, pa mislim da su njegove poruke budućnosti. Ja zato kažem Tesla je polje delovanja. Algoritam Tesla sa tih 5 polja, tehnologija, obrazovanje, nauka, ljubav i aktivizam, je zato taj algoritam. Znaš, algoritam se bukvalno kroz sve danas prožima. Tome smo pričali i protekli put kad smo imali taj nastup na Visokom. Ja sam stvarno iznela i to je neverovatno. Evo, u međuvremenu se otkrilo i taj LinkedIn, što je, znači, provukao taj algoritam od strane Harvarda, kako ljudi razmišljaju kad biraju posao, zašto su najbolje adekvatni. Znači, ti ćeš vidjeti da i bez dozvole ljudi određeni algoritmi i tekako nas analiziraju, pokušavaju da nas poznaju. Sad, naš je mnogo moćan. I mi imamo unutar nas taj algoritam. To je ta spoznaja koju mi težimo sa ovakvim intervjuima, da probudimo u ljudima tu njihovu DNK, taj zapis koji oni nose, naravno koristeći i analogni i digitalni impuls. I sad, pitali su me često za ove naše mlade, što već sa 16 godina u matematičkoj gimnaziji ili određenih drugih naših škola već su izabrani za Harvard, Cambridge ili neke druge fakultete. Nedavno smo imali i gostovanje ovog mladog momka koji je programer i koji dalje prenosi te algoritme. Znači, on bolje spoznaje kako radi da bi ih preneo. Mi imamo tu neku, na ovom našem prostoru, u rodu, jednu da kažem, predispoziciju roda, takav nam je prosto dat po DNK naš naš zapis je mnogo moćan, tako da spoznajem i ovakve stvari, ja zato kažem Teslin on je jako, jako važan kao polje na kome se prepoznaje dete, zato ide na to da se deci na radionicama čita u školama, da se što više radi, kako bi oni bili inspirisani da sebe probude najbolje, a ne da ih kao sada formatiramo. Pa to dete izađe već sa 9-10 godina, oni su njemu tu kreativnost sve spustili, to kažu učitelji, nastavnici, znači sa nekih 90% on je već na 30%, što je znači već dete koje mora da razmišlja u tom i tom i tom package-u, da tako kažem, ili okviru, nekom ramu, paketu koji mu je dat, a ne da povezuje stvari između biologije, geografije, fizike i tako dalje. Tu ja zaista dajem i trudim se koliko god mogu da skrenemo možda i Ministarstvu obrazovanja tu liniju kroz ovo sve što radimo. Jako je važno probuditi sopstveni ali pravilno, znači to je priroda, to je to zašto idem napolje, zašto treba što više provediti, a naravno biti svestan i tog digitalnog zapisa, jer on budi DNK. Tu je sad ta mera i namera. I tu je Tesla odigrao za nas, po meni, maestralnu ulogu i hvala mu, zaista, jer je umeo da te inovacije, patente postavi tako da su i u kompjuteru N-Logic Gate i taj GPS kroz navigacioni sistem i kroz sve moguće dalje transformator, naravno, kao u medicini, sve smo pričali prošli put. Znači, tu toliko ima tih patenta, on je bukvalno to izneo, pa treba to izneti. Ja kažem, jedan almanak uradim, pa
da ga a zamisli jedan patent da ti neku pumpu ili motor treba da skineš sa nekom čitavom kompleksnom pričom jednog Wardenkliffa kule koja treba da prenosi, mislim, bežično informaciju, a kasnije energiju. Mislim, to su velika znamenja, tako da eto onda i naš intervju u tome duhu. Hvala i za divne poruke i za divan rad, toliko opsežan, toliko značajan i mislim da je sada pravi trenutak da pređemo i na 4. broj almanaha Planeta Zemlja, kultura života, misterije uma, digitalne transformacije. Da, možeš da zamisliš, ovaj 4. broj je krenuo crveno. Ja sam rekla tu, ovo je tada bio najprodavaniji broj. Nekako ovo crveno, što bi rekli Kinezi, ono baš privlači ljude. I to su nekako boje koje su i mene obeležile u spoznaji Tesle. Činjenica ovde, samo ću prevući, znači da su ovde snaga, energije, frekvencije i vibracije najviše objašnjene. Tu sam već krenula u tu priču, a ovde su znači naši augmented reality ili posteri sa proširenom realnošću. U almanahu broj 4 nalazi se 5 augmented reality ili ti proširena realnost postera. Oni se skidaju sa 2 aplikacije, pošto isti poster ili ista aplikacija, jedna čita srpsku i jedna englesku verziju. Znači, nakon uvoda scan i telefon se okrene u vodoravni položaj, jer se ovde nalazi sam film. Nikola Tesla, ovladavanje okom uma. Teslina genijalnost je počivala u sposobnosti da otkriva skrivene nevidljive principe ili duboke strukture u prirodi i da ih primenjuje na konkretan način, stvarajući korisne izume. Na tom putu stvorio je tehniku poznatu kao ovladavanje okom uma. Nikola Tesla je pokušao da svesno usmerava sposobnost vizualizacije, instinktivno primenjujući procese sinhronizacije i vođenja. Još kao mlad, umesto da potiskuje uznemirujuće slike u oku svog uma, Tesla je pokušao da svoje unutrašnje slike usmeri na nešto drugo. Tomu je vremenom uspelo i omogućilo da pažnju s uznemirujućih zapamćenih slika premesti na konstruisani vizualni imaginarij. Moja mladalačka nevolja imala je međutim drugu kompenzaciju. Neprestano umno naprezanje razvilo je moju moć opažanja i omogućilo mi da otkrijem jednu veoma značajnu istinu. Primetio sam da je pojavi slika u mojoj mašti uvek prethodila stvarna vizija događaja pod čudnim i uglavnom vrlo izuzetnim okolnostima i ja sam svaki put bio primoran da odredim izvorni podsticaj. Posle izvesnog vremena taj napor je postao gotovo automatski, stekao sam veliku sposobnost da povežem uzrok i posledicu. Uskoro sam na svoje iznenađenje postao svestan da je svaka moja misao nametnuta spoljnim utiskom. Ne samo to, već i sve što sam radio bilo na sličan način postaknuto. Teslina tehnika ovladavanja okom uma obuhvatala je pored vizualizacije i praćenje i razumevanje uzročno-posledičnog procesa, fokusiranje, sinhronizaciju i vođenje referentnih iskustava, kompoziciju i dekompoziciju, te smanjivanje smetnji. I pored toga, tokom kasnijeg perioda života, Nikola Tesla je u potpunosti ovladao i tehnikom pravilnog disanja. Ovde su zaista urađene Teslina energija, frekvencija, vibracija. Evo ga, crveni, na primer, baš energija, frekvencija, vibracija. Htela sam da ga pronađem. Zašto? Zato što su ovde i pirotski ćilim, i mandale, i jednostavno jedan Shaolin tehnologija Baduan Jin ili taj 8 koraka brokata. Zašto sam krenula u mandale? Zato što su me zaista puno pitali o mandalama kao kosmičkim slikama uma u mikropercepciji i jednostavno kroz same postere koji su vrlo, vrlo specijalni, jer sam za svaki od njih ja spremala materijal, posebno izdvajajući određenu poruku koju želim kroz to da pošaljem. Izašla je knjiga umeđu vremenu od Dimitri Kruka, Nikola Tesla, Buđenje sile, izlazak iz matrice. I ja sam njoj posvetila ovde ozbiljan prostor. Zašto? Tu sam dala i te izgubljene dnevnike Nikole Tesle. Znači, ovaj već broj je malo više misterija, malo više otkrivanje. Evo, ovde imamo i od Fraksona knjigu Otkrite potencijale društvene energije koji nisu bili poznati do sada. Znači, šta hoću da kažem? Budi se sila, evo ga, i zeleni. Znači, ovo je šta je to digitalna transformacija. Ovo su, filmčići su od po 4 minuta 5 maksimum. Znači, mi jednostavno kroz ovo krećemo, evo ga, Dimitri Kruk, Buđenje sile Nikola Tesla. Znači, krećemo u jednu drugačiju, sad tu da kažemo, misteriozniju stranu Tesle. Odlučila sam se napokon na taj korak. Puno su me pitali do tada zašto o tome ne pričam. Imaš određene teme, već smo pričali kao extreme low frequencies. Znači, to su teme gde ne možeš baš da svakoj publici, da tako kažem, bilo kome ko priđe, odmah
sve to izneseš što znaš. Prosto tražiš i od samog sebe sazrevanje i jedan proces da bi mogao neke informacije kao što i rad Tesle posle 1900. 1903. do 5. pa do trenutka dok je otišao s ove planete, što bi rekli. Tako da ovaj broj je definitivno u toj konotaciji mnogo zanimljiviji. Kažem i gde sam našla te linije između Pirota i Pirotske šale, Shaolina, kao manastira u Kini, između mandala koje su i u hrišćanskoj religiji, u budističkoj, kod Junga, u njegovoj psihologiji. Znači, ti jednostavno i psihoanalizi ulaziš sad ovde već u te misterije, naravno određene stvari koje sam Tesla primenjivao, određene vežbe i tako dalje i tako dalje. Tako da kroz 5. broj, kažem, možda već uplovljavamo u ovaj 5. broj koji je apsolutno posvećen etru, akaši, polju nulte tačke, polju bezuslovne ljubavi, tom 5. elementu bez kog ne može danas da se, mislim, bez njegovog spoznaje ne može danas da se učini korak napred na nivou čovečanstva. Tako da, eto, to je taj, da kažem, presek i zašto sam taj, sad već 5. broj, nije da ubrzavam, nego eto, ostavljam ljudima kad su misterije u pitanju da stvarno na svoj način otkriju. Prvi put sam se usudila i potpisala sam Tesla, tako da na engleskom izdanju stoji latinični potpis Tesla, a na ovom našem ćiriličnom ide ovaj ćirilični. I kao što rekoh, ovo je možda broj, inače najprodavaniji. Ovo je sada rasprodato izdanje i meni je to posebno drago. Da li ljudi imaju najviše sada spoznaje, pošto pričamo i šta je planeta Zemlja i kako to sve izgleda sa aspekta, evo, kvintesence, znači jednog elementa. Ovo sam namerno stavljala, znači kod mene ništa u almanaku nije slučajno. Ovo je znak kvintesence koja je označavala simbol alhemičara u veku, a ovde sa druge strane je od gospodina našeg divnog doktora Božidara Milosavljevića, jedna od njegove 2 knjige je Zaboravljeno znanje predaka. I ovde je upravo matrica hoću, želim, mogu, radim, koja spoznaje mentalnu, astralnu, eteričnu i fizičku matricu. Ovaj domen, kažem, se baš bavi sada sve više matricom. Ja smatram da je ova matrica ukradena, pretvorena je u ratnu matricu, o tome govorim u broju 2. I sada ova spoznaja matrice kroz etar i kroz polje nulte tačke i upravo i knjiga Polje, u kojoj se najvažnija rečenica, evo upravo je ovde i boldovana, kaže u vakumu je obilje. To ko može da razume, shvatit će kad mi kažemo empty mind ili prazan um, to su vrlo važne sekvence. Ovde govorim i o toj kosmogoniji na svoj način, zato što pominjem i Vinču i ostale sekvence koje su vrlo bitne, a reći ću ti moju spoznaju, pošto često su me pitali o Akaši, ja smatram kao to jedno, eto, biopolje, informaciono biopolje, da je Akaša u stvari od A ka Š. To je u stvari taj proces i zato se zove Akaša. I ovo je ekskluzivno samo za tebe. Zaista, to sam čuvala specijalno, to je jedan uvid bio. Pitali su me tako puno o Akaši, pošto u samom institutu Tesla, algoritmu Tesla, ta ezoterija je izuzetno važna i ima sad sve više tih radionica kako ljudi da stupe u polje Akaše, kako da dobiju određene odgovore, pa ima ovi koji dobijaju za druge odgovore. I onda sam ja nekako razmišljajući i spoznajući sve ovo što sam ja čitala o Akaši, dobila neki svoj uvid da je to u stvari put od Akaša, a taj put moraš da zaslužiš da bi na njemu pravilno hodao, jer to je jedna duboka, eto opet sad ta spoznaje, uranjanje u jedno biopolje svih nas, u kome su svi, kako kažu, odgovori i sva znanja. I kad ti ideš od OAKŠ, ne možeš ti da upadneš ko onako pao si s Marsa, što bi mi opet iskoristili izraz, nego ideš sa Zemlje, šalim se, sa jednog nivoa svesti, gde su naravno uvek tu i čuvari Akaše. Zašto su tu? Pa zato što to moraš da uradiš uz jedno ogromno poštovanje, da bi zaslužio da pristupiš takvom jednom bioinformacionom polju. To su mnogo velika znamenja i nisam sigurna baš da tako mnogo njih može odmah da priđe. Ljudi često vole instant rešenja, da pogledam jedan segment pa ću dobiti instrukcije i tako prave pare, tako preživljavaju, tako sve. Ja nisam za to. Mislim da doprinos inženjera Gorana Marjanovića je fascinantan. Mi se puno, da kažem, i družimo sada u razmeni tih znanja.
On je čovjek koji zaista te vede ume da prevede na teslijanski jezik. I ovo što držim jeste meni izuzetno interesantno. Ja sam dala posle toliko godina predstavku, naravno sve su izvori navedeni, original Mendeljejev periodični sistem elemenata, gde se jasno vidi njutonijum, odnosno mi ga sad zovemo teslijon, to je ukradeno. Znači i ti i ja smo u školi već nakon toga učili. Ovo je znači spomenik Mendeljevu u Rusiji i upravo je ovde taj originalni Mendeljev koji je izbačen iz škola, iz udžbenika u stvari i bez njutonijuma. A bez tog prvog elementa koji u stvari jeste etar, ne može se razumeti čitav sistem. Znači, ovaj A posebno ne može Teslin rad. Apsolutno, jer on je sav na bazi etarskih tehnologija, etarske fizike. Ovde to objašnjam upravo profesor Abramović je dao rad 920. kada Einstein izbacuje tu pokretljivost etra u holandskom Grandu Leidenu na svom predavanju i zašto je to bitno razumeti i zašto se mora vratiti prosto etar ako želimo da ovo čovečanstvo zaista ide na putu ka zlatnom dobu i da dođe do tog zlatnog doba. Put je važan, rekli smo isto onoliko koliko je bitan i cilj ka kome idemo ili destinacija, ali on je jednostavno bitan prvo da ga razumemo, da ga spoznamo. Ovo je srednjovekovni koncept kosmosa, znači mi smo odustali od tog hermetizma, pričala sam o tome, o toj matrici koja je otišla u ratnu, gde sinteza postaje analiza, gde jedan integralni pristup postaje fragmentiranost i podela u milion nekih malih delića da se ljudska percepcija ne može sa njime da prosto spozna i naravno trenutak kada organizam postaje mehanizam. To je jako bitno i ono što je meni, eto i ovde nam je Đura koji je više poznat kao Đura Mornar, koji je pisao o teoriji dinamičke gravitacije Tesline. Znači, Tesla kao svoja teorija je jedan od portreta Olja Ivanjicki, koji je meni izuzetno interesantan, jer Olja Ivanjicki je takođe neko ko je imao tu duboku vezu unutar same sebe između ezoterije i egzoterije i spoznaje samoga Tesle. A ovo ću posebno da naglasim, ili meni izuzetno draga, znači to je, evo, 9. septembar 1915. godine, u Manufacturer's Record Tesla objavljuje svoju ličnu, napisao je bajku o elektricitetu. Ti znaš da je on rekao kad budemo spoznali o elektricitetu šta treba napravit ćemo tih 1000 milja i zaista i kad se počnemo da bavimo suštinom duha. On tu negde taj elektricitet, duh i ljude koji su ga nosili kroz vreme, kroz ovu svoju bajku priča. I meni je ta bajka toliko interesantna i ja sam je ekranizovala i jednostavno ovde, evo što sam rekla, i etar Nikole Tesle kroz oči i spoznaju uma Gorana Marjanovića. Tako da ono što ću ti reći, što jeste ovaj broj, svi znaju za film Peti element, ko ne zna neka ga pogleda, ja mislim da je od njega sve počelo. Ovo je da meni izuzetno draga slika, to je Tesline ruke koje drže knjigu i to je, kažu, ratnici pobednici prvo pobeđuju pa tek onda ulaze u bitku, a oni koji su poraženi prvo ulaze u bitku, a tek onda pokušavaju da pobede. Ne znam da li te to vraća, naravno Suncu, veština ratovanja, da li te vraća na početak našeg razgovora, jer neko je dobio bitku pre nego što je ušao u nju i znao je kako. Ovo su divna dva momka, možda ih i znaš, Dušan Grujičić i Igor Grajić napisali su Koristi um kao Tesla. A da kažem, pri završnici hoću da ti skrenem pažnju i našim čitaocima jednog divnog momka, zove se Stojan Trošanski iz Makedonije. To su ti mladi teslijanci, kao i ovi iz Novog Sada. On je napravio i napisao, izvijem se, knjigu Teslologija i uveo prvi pojam teslologije, što je izuzetno interesantno. Eto da ih imamo i u Severnoj Makedoniji i u širom regiona i zaista sam se potrudila, on je sad već napisao i drugu knjigu, da vidiš koliko mladih ljudi se prepoznaje, daju svoj doprinos kroz jednu naučnu sad, jer šta je sada interesantno? Ti sad sve više i više što ideš u mlađi, oni imaju integraciju znanja, a digitalizacija im omogućava što pre dođu do određenih odgovora. Naravno, pod pretpostavkom da su oni tačni. Znači, vrlo je važno koji ljudi ti prenose znanje. To je uvek bilo. Ili neku informaciju. Znači da je autentičan izvor. Tako da mislim da kroz ovaj, zato kažem, peti broj koji je možda, eto,
vrhunac u toj ezoteriji, ovako u eksploziji tih boja napokon i kod nas sazreo. I to bi bilo nekako, eto, to naše od A ka Š, neka naša Akaša kroz Teslu, koja je meni posebno draga, kažem, jer je i ovo sve izlazi na engleskom, tako da zaista sam bila lepo iznenađena kad su Pošte Srbije preuzelo 30 pošta širom Srbije se prodaje. Na Delfi već, da kažem, eto, od početka moj partner, na Almanasima imamo i taj tvrdi povez za poklone i tako dalje, gde ljudi kada putuju žele da kupe i zaista su i unutra posteri. Mi ćemo sada uraditi jedan poseban, nekoliko ću njih pokazati da se vidi. To je fascinantno sa decom. Kada sami mogu da vide kao i na majicama kako to sve deluje, kako to odjedanput izađe iz majice film, to oni već to imaju u sebi. Tako da mislim, eto, mi kao taj prelazni most, jednostavno generacijski, smo uz Teslu vođeni, njima dali deo, a ko zna šta će oni još, nadam se, lepog i korisnog i pametnog za ovu planetu raditi. Ja, kao što vidiš, izbegavam da kažem reč razum. Često su me pitali zašto. Ja to smatram kao ne dobro. Nije razum pametan. Znači, uvek bolje da bude čovek uman nego da bude razuman. Raz je nešto kao razlog, razmak. Ovde sam stavila i razlika i razmaženost. Znači, bolje da si mažen nego da si razmažen. Jel' tako? Možda je to najlakše da objasnim ljudima. Razum je kao da ideš neki presek uma pa si stalno na nekoj distanci i podeljenosti. I reč pametan mnogo više volim, mudar, uman, nego razuman. Razum kao da si rekao da ga je neko presekao na pola i on više nije svoj u celini. Tako da biti uman i Teslin je nije Teslin razum. To hoću da, naglasim, to je ovako jednostavno jedno zaokruženje i ovog našeg intervjua da budemo što više u umu, ali srcem. I onda u toj harmoniji, taj glas, intuicija na koji Tesla toliko upućuje, taj unutrašnji spoznajni glas, on uvek je tu. On je to jedino, da kažemo, ogledalo istine, u onom pozitivnom smislu ogledala, da bilo šta da ti dolazi unutar tebe ili se dešava oko tebe, kroz intuiciju možeš pravilno da prosudiš. Eto. Draga Mirjana, pa ovo je zaista bilo toliko divno i kao što sam u početku rekao, susret, razgovor, slušanje tebe, tvojih prenošenja svega ovoga, zaista je nadahnuće. I vjerujem da će mnogi gledaoci, mnogi divni naši prijatelji probuditi u sebi želju i dublju volju i snagu za istraživanje zaista velikih istina o Tesli. A ko zna koliko će tek vaši almanasi doprinijeti tome. I ko zna koliko će tek sve što radite zajedno sa Fondacijom Novak Đoković, zajedno sa svim drugim divnim ljudima koji prepoznaju punu i pravu vrijednost Tesline oduhovljene nauke, Tesline harmonije srca i uma. Tako je. Mirjana, zaista veliko hvala za svaki trenut vašeg postojanja i rada. Hvala Bogu i jednostavno, ja uvek kažem, ja nikad ne potpisujem niti dajem almanasima neki svoj više lični pečat. Ovo je sasvim dovoljno. Jedino koga smem da potpišem je Nikola Tesla, jer ovo zaista jeste dar koji kada primite, dalje samo možete da ga poklonite. Eto, tako da u tu svrhu i hvala Leone tebi na putu ka zlatnom dobu što imamo priliku da kroz Teslin progovorimo na ovaj način. Pred kraj evo našeg predivnog, poučnog razgovora imamo jedno veliko, zaista veliko iznenađenje. Draga Mirjana, dragi prijatelji zlatnog doba, uradila je nevjerovatan film o Nikoli Tesli. Jeste, hvala ti Leone, zaista sam ponosna. Dokumentarni film Nikola Tesla, koji vlada svetom, 52 minute. Bilo je toliko fascinantno proći kroz taj proces, kao i kroz ove almanahe. Teslijanum almanah me je vodio do toga da spoznam materijal o Tesli, ali radeći na dokumentarnom filmu sa ekipom radiotelevizije Tesla, gospodina Marinovića, to smo izneli. Vidjet ćete i u traileru, Tesla je toliko prisutan u sadašnjem trenutku
jer ovo je posebna godina za nas, 2023. godina kada obeležavamo 80 godina od smrti Nikole Tesle i ovo je bilo naš početak, 14. januara u 12 sati je bila prva premijera. Vrata se otvaraju i pojavljuje se visoka figura, viša od 185 cm, suvonjavog izgleda, ali uspravnog držanja. Približava se polako i dostojanstveno. Istog trena postajete svesni da stojite licem u lice sa čovekom višega reda. Nikola Tesla prilazi i rukuje se, snažno vam stiskajući šaku, što nije uobičajeno za čoveka koji je prevalio 60-u. Osmeh koji vas osvaja iz njegovih prodornih, svetlo-plavo sivkastih očiju, neobično duboko usađenih, opčinjava vas i vi se odjedanput osjećate opušteno, kao da ste sa starim prijateljem. Nikola Tesla, genije koji je mogao razumeti principe i matricu makrokosmosa u mikropercepciji jednog pojedinca. Kao izumitelj realizovao je 700 patenata, od toga 300 registrovanih u 27 zemalja sveta. Koliko su Evropa i Sjedinjene Američke Države obeležile ličnost i duh ovog jedinstvenog stvaraoca u momentima kada dobija rad struja sa Edisonom, osvaja i uspostavlja osnove kosmičkog programa, etarske fizike, industrije, nauke i medicine i kreira novu matricu razvoja čovečanstva. Životni arhiv Nikole Tesle uvršten je u registar UNESCO Pamćenje sveta. Izumitelj, vizionar, strateg, kreator. Nikola Tesla, koji vlada svetom. Nek nas zaprate, daćemo podatke gde mogu da pogledaju. Trailer će ih svakako osvežiti i dati jedan novi uvid i uvod u Teslino nasleđe.